Aj, mat, pričaj sad za Sjuksa, kako te fali u Gavočku vojku. Aj, molim te. Aj, pričaj. Pa ništa, bio sam ja tako u Gabovačku uvek s moj drugavi iz Dugavice. Sjedimo si mi tamo na haos na noto venča za basket. I sad oni tu bili pušili neku zeleno. I šta ja da vadim, imao sam košarkašku loptu i šta ću vadim. Idem ja tako ću izvodim neki tvikovi oko glavu da izvodim neka bacanje na koš. Izvodim ja tako nešto ispod noge i da šutnem po mašu i dođe neki pijanac, počne mi se smeje. A ja ga znam. Da mi imitira, ja ga znam tu iz Kvaji negde. Viđao sam ga. I ja vidim pijan i on mi uzme loptu, šutira, ja kažem dobro šta će šutne. Ma kad ja vidim on se uzvrteo nešto oko mene, vidim da hoće nešto da mi uvadi. I ništa, ja da šutnem. I on uzme guvne me, ja njega guvnem. I on daje mi spešnicu u glavu, sve sam model bio. Imam mi na Instagram slike. Poslije mjesec dana odemo mi u kafe. I šta će radimo, ja smo i drugavi. Izađemo ispred, sve smo imali šipke. I sve smo ga počeli da ga udavamo. I on mi je okrenuo kontra tužbu. Tako se to završilo. A koji su mu ti drugari? Jebem li ga u Kicau, imaju s Teksom. I ostali drugavi. Sve u ime.